a sada idemo u Novi Sad. Kako bismo zaštitili celokupno životno okruženje, potrebno je međusobno voditi računa o svim učesnicima. Jednim delom opstanak čoveka na planeti zavisi upravo od ptica, zato je potrebno znati na koji način olakšati njihov boravak, posebno u ovim toplim letnjim danima. Naša dežurna ekipa trenutno je u Futoškom parku, gde svakodnevno možemo videti različite vrste ptica. Dunja, dobro jutro ti želimo. Kaži nam kako mi to možemo olakšati pticama ove tople julske dane. Dobro jutro, Dunja. Jovana, Ena, dobro jutro svim našim gledalcima. Eto, nekako svi smo već dobro upoznati na koji način mačkama i psima možemo da olakšamo ove tople julske dane. Međutim, u poslednje vreme u naseljenim delovima grada možemo da primetimo zaista veliki broj ptica, tako da postavlja se pitanje na koji način upravo pticama možemo da olakšamo, kao što smo i rekli, ove tople dane koji su i sada zastupljeni, a koji nas i očekuju u narednom periodu. Tako da ovog jutra upravo o pticama razgovaramo sa ornitologom Nikolom Stojnićem. Nikola, dobro jutro vam želim pre svega. Eto, kao što sam i rekla, nekako sve manje zelenih površina van grada, pa nam se ptice sve više doseljavaju u naseljene delove grada. Na koji način mi njima možemo da pomognemo u ovim danima? Dobro jutro. Pa pre svega, lepo je što imamo ptice i u gradu. Bilo zelenih površina ovde ili onda, na neki način su se ptice privikle da žive blizu ljudi, ali sa druge strane nije zgoreg i pomoći im u situacijama kada je to potrebno. Pticama je mnogo veća pomoć potrebna zimi kada je zaista oskudica hrane i mnogih drugih stvari, ali i leti nije loše pomoći im i tu nije toliko bitna hrana, ali hrane ima, hrane sad zaista u izobilju kada pričamo o pticama. Međutim, vrućina im ponekad smeta, pogotovo u srednjem delu dana, i u tim situacijama najbolje su te male kupalice. To je relativno univerzalna stvar za ljude koji imaju bašte. To su kupalice i to najčešće koriste vrapci koji vole da se rashlade, faktički ušavši u vodu, izbrčkaju se i oni se tako kupaju. I to je ono što je najosnovnije, kako se rashlađuju. S tim što ptice mnogo bolje znaju da iskoriste dan nego mi, zato što nisu vezane za ove administrativne aspekte korišćenja dana, i one u stvari ne doživljavaju tu vrućinu toliko zato što lepše rasporede dan. One faktički, kao što se kaže, ustaje kao kokoška, one ustaju u 4:30 ujutru sa suncem i veći deo svojih, nazovimo, obaveza završavaju do 7:30. Evo je sad mi, kada pričamo, nije preterano vruće, već u 9 one završavaju sve. U tom periodu dana je mnogo lakše kretati se, evo i dok smo postavljali sve ovo za snimanje, veliki broj ptica smo i čuli i videli, one se nahrane, pronađu sve što im treba, ima čak i rose u nekim delovima zelenila, tako da pronađu sve što treba i onda već od 9 do nekih popodnevnih časova one u stvari miruju, one nama najteže delove dana kad smo mi najaktivni, one u stvari na neki način preskoče. E sad malo da se osvrnemo i na to, sad nekako u poslednje vreme možemo dosta da primetimo mrtvih ptica. Šta se dešava? Kako mi da znamo da li su zaražene? Da li ih sklanjamo? Na koji način mi zapravo postupamo? Pa najbolje je ne prilaziti im. Ne može se za mrtvu pticu bez detaljne analize koju vrše veterinari, ne može se tačno znati od čega je uginula, tako da je najbolje ne postupati. Nekad može biti u pitanju zarazna bolest, vrlo često i prirodna smrt ptice i prirodne ugibaju, pogotovo usred nedostatka hrane. Zatim, veliki je broj, inače u prirodi, veliki je procenat smrtnosti kod mladunaca. To je jedna vrsta selekcije koja je, ajde, iz nekog našeg ljudskog aspekta, ona je malo tužna i teška, ali to je tako. Veliki broj mladunaca ugiba i ljudi će i to primetiti. Mi ne možemo znati koji je od tih uzroka, mogu biti različite vrste stradanja i zato je najbolje ne prilaziti. Ukoliko su vrste koje su strogo zaštićene, odnosno koje su retke i koje zakon štiti, onda treba prijaviti Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode. U tim slučajima mi ćemo procenjivati zajedno sa veterinarskim nadležnim inspekcijama i drugima šta treba uraditi. Negde je to u pitanju neškodljivo uklanjanje, da se ne bi desilo ništa loše drugim pticama ili ljudima, naravno, domaćim životinjama. Negde to u pitanju ukoliko sumnjamo na neki kriminal, što se takođe dešava. To je ređe u gradu, ali dešava se da pronađemo u stvari ptice koje su otrovane ili ptice koje su na neki drugi način stradale. Pokušamo da utvrdimo šta se desilo i da otklonimo taj uzročnik. Tako da u svakom slučaju mrtvim pticama ne treba prilaziti, treba ih prijaviti, onda ćemo mi od situacije do situacije proceniti
šta u stvari uraditi. To je svakako dobar savet, naravno da treba da budemo odgovorni i da prijavimo ako možemo da pomognemo na taj način. A kažite nam eto malo da se vratimo na ovo lepo vreme i na ove letnje dane koji su nam i sada i očekuju nas u nekakvom narednom periodu, ali postoji mogućnost i od letnjih, tačnije opasnost od letnjih oluja. Šta se dešava u tom slučaju sa pticama? Pa to je u stvari nešto najproblematičnije za ptice. Kao što sam malo pre rekao, njima ove vrućine nisu toliko strašne, mislim imamo... Slične ove vrste živaju u mnogo toplijim i vrelijim krajevima i u mnogo toplijim klimatskim uslovima. Međutim, neki klimatski ekstremi koji se sve češće dešavaju, ja sad ne bih da pričam previše o klimatskim promenama jer nisam stručan za to, ali klimatski ekstremi se dešavaju, nagle poplave, velike suše, neizlivanje voda, su pojave na koje ptice ne mogu lako da reaguju i koje im smetaju. Jedna od najškodljivijih, i to je zaista, mi imamo puno podataka o tome, su u stvari te letnje oluje, koje su, evo, u zadnjih 5 godina već više puta je dolazilo do lomova grana i ispadanja ptica iz gnezda. E sad, kada se to desi kod nekih malo ređih vrsta, onda je to posebno problematično. Mi smo pre 5 godina, kad kažem i mislim u Republici Srbiji, pre 5 godina je u letnjoj oluji se srušilo tada jedino gnezdo sa orlom krstašem u Srbiji, međutim, jednom vrlo ovako veštom akcijom mladunci su spašeni. Međutim, posle 5 godina od 2017. Sad se to opet desilo. Tako da je to očigledno jedan ozbiljan remetilački faktor. Jeste on donekle prirodan, ali zaista je problematičan. Ali sa druge strane, evo moram da pohvalim za ovu godinu, ali ovo sada aktuelnije, potpuno otvoreno i vrlo rado Radenko Cvejanov Beka, lovočuvar iz Srpskog krstura, koji je zaista jedan vanredan prirodnjak, koji je odmah noć nakon oluje odreagovao i izašao na lice mesta na koje nije lako ni izaći, konstatovao mladunca koji je još živ i pomoću različitih, da kažemo, štapa i kanapa, jer ti u prirodi baš nema šta, improvizovao jednu strukturu i uspeo da spase tog mladunca. I ne samo da ga spase, što je relativno prvi korak, da kažemo, relativno lakše, nego još dodatno da napravi situaciju takvu da ga roditelji nastave hraniti, jer ti ne možeš spasti mladunca, samo moraju da ga nekako roditelji prihvate, tako da je to jedna odlična akcija koja je izvedena. I evo, to je i dobar princip, recept, da znamo kako to i raditi sa jedne strane, ali sa druge strane, to je jedna stvar na koju treba da obratimo pažnju mi kao koji se bavimo zaštitom prirode i da neka od tih kritičnih gnezda, kritičnih mesta posle velikih oluja obilazimo, ne bili tako nešto sprečili. To su vrste jako retke, u ovom slučaju govorimo o jedinom gnezdu pre 5 godina ili sad, jedna od 3 gnezda, to je mali broj ptice i njih stvarno moramo spasti da bi se populacija oporavila. Jeste, to je svakako lepa vest. Imali smo priliku da ispratimo u medijima svakako, a imali smo priliku i da ispratimo dolazak, tačnije rode. I u Novom Sadu imamo baš dosta roda. Ili vas to iznenađuje? Pa moram priznati da da. Moram priznati da da, iako se eto bavim pticama i ja i moje kolege, i rode jesu, to se kaže stručno, sinantropne vrste, odnosno vrste koje prate čoveka, i to svi znamo i od priča pa nadalje, i nije iznenađujuće da su rode blizu čoveku i imamo brojna sela, pogotovo u srednjem Banatu, koja, evo, danas se baš održava, inače u Tarašu se održava festival roda i moj kolega je otišao tamo zbog toga, tako da su, to je očigledno da su to vrste prilagođene ljudima i obratno. Međutim, baš tu situaciju koju sada imamo tamo pored autoputa na onoj nezavršenoj konstrukciji, to je zaista atipično i neočekivano. A tu ima više faktora, zaista. Prvo, ta struktura, koliko god nije pravljena zbog samih roda, odlična je. To kao da je neko tematski, kao da je, isto imamo jako, kao što malo pre smo imali jedan dobar recept, tako i sad imamo dobar recept. Ako hoćete da vratite rode, evo šta treba da napravite. To je jedan dobar recept, ali drugo što je zanimljivo, to je hrana. Govorimo na putu prema Klisi, je li tako? Jeste, koji je nezavršen objekat. To je u stvari kod Rodića se zove. Isto ne može niko da me ubedi da je slučajno da se baš objekat zove Rodić, da su se naselile rode. Ja to ne prihvatam da je slučajno. Tako da je, to je stvarno zanimljivo, jer to je kolonijalno gnežđenje roda, veliki broj gnezda, ali je jako bitan i izvor hrane. U stvari, s jedne strane, koliko god se to ljudima možda neće svidjeti, ali mnogi od njih se hrane na deponiji. I rode inače se često hrane glodarima, tako da je to isto jedan od razloga. Ali sa druge strane, tu i dalje ima očuvanih barskih staništa u okolini, jer to je deo nekadašnjeg velikog novosadskog rita, tako da one imaju dobru kombinaciju izvora
ishrane i to je jako zanimljivo videti. Pre neki dan su se pojavili fotografije i snimci iz aviona i kada prolazite tamo često ih možete vidjeti i na banderama i koje kude. Tako da to jeste zaista jedna pojava. Ja mislim da je svakog iznenadila. Koliko je teško rodama zapravo da održe gnezdo? Pa u stvari ne previše. Najveći izazov kada su u pitanju rode njihova gnezda, to je baš taj saživot sa ljudima. Jer to u nekim situacijama, kao što je ovo koju smo malo prepomenuli, to nije ništa problematično, zato što to nije mesto gde ljudi često prolaze. Ali imamo mnogo komplikovanije situacije, najčešća i vrlo primećivana je na banderama. E sad, te bandere ipak služe kao strukture za prenos struje i nekad se dešavaju ozbiljni problemi i za rode što se tiče stradanja i tako dalje, a i u prenosu električne energije. I zbog toga se prave one posebne konstrukcije koje se stavljaju, gvozdene konstrukcije koje se stavljaju od gore na banderu i tako se rešava ta situacija i to je nešto što je tipski. Evo, imamo i treću vrstu recepta kad već pričamo o receptima od ranog jutra, ali postoji neke atipične situacije, tipa objekat koji treba da se sruši iz različitih bezbednostnih razloga, gnezdo rode na njemu, pa sačekati ili ne i tako dalje. Gnezdo na krovu crkve ispred samog ulaza gde grana može da padne i tako. Postoje neke malo komplikovanije situacije koje treba rešavati. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala vam puno na svim savetima. Hvala. To, poštovani gledalci, imali smo priliku da čujemo sve potrebne informacije, a na nama je zapravo da što manje zagađujemo životnu sredinu, a da što više vodimo računa o svim životinjama u našem okruženju. Studio. Tako je, Dunja. Hvala ti, lepa poruka za kraj ovog prvog uključenja.